pasulj, krompir, kupus, paprika, tako to, jer se znalo za drugo. Znači, svi su pustili? Svi, ali već ovija... To je za ranije pričam, za ranije? 6 nedelje, ali za uskršnji post, Ne, za ovaj, 7 nedelje. Da, za ovaj, znači svi i deca, svi. 6, ovi se 6. A i deca li su pustili? A? I deca, svi? I svi more kakvi. Deca malecka, bila sam paprika i što nije jede, to je se jelo. Tako je to bilo. Postilo se kako, sreda, petak, obavezno. Ne, za ovaj božićni post. Za Božić. Imala li je pre Novu godinu, ovu i Novu godinu, zvaniš? Imala li je onoj dan kad se ne ide u kuće? Ima, pa Božić prvi dan. Ne, onaj kako na idnjak, ovdje ideli su u kući? Ne, i to isto. A pre Novu godinu vi imaš jedan dan, kako ga vi, Janjino začinje? Nema, samo taj položnjaka mi vikao. Čekaj, a 2. januara na idnjak, koji ideli se po kući? To se ne ide po kući. Ne ide. I prvi dan Božić. Na položnjak. A i prvi dan Božić se ne ide? Aha. Ne. Prvi dan Božić se ide. Da samo se ručak pravi. Samo položavnik. A? Samo položavnik ide. Praci se peče, pečenja, sprema se ručak. I tako svaki kuć. A 7. dan, na prvi dan Božić dolazi li neki u kuću dete da polazi? Ne. Ne? Ne, to je tako. Samo kućni? Jesam odmah, drugi dan Bože je tad se ide po kuću. Ne, ono položavnik. Nema ovdje onoj dete da dođe nekog da poška? Ne, na prvi dan Božić ne. Ne. Da se ne išlo nigdje. Ma položajnik da... Dete. Da posilja u kuću. Ma ne znaj. Položajnik. Neko dete ne li dođe da od rodbinu da ulazi? Ne, tad se nigdje ne ide na prvi dan. Samo to praci speče, prave, mi ga kažemo to poparenice za ručak, kupus, kuvano. Pa poparice to brašno. To je za prvi dan. Sir se ne jede, kore se ne suče. Čekaj, poparenice to je od kukuruzno brašno. Papir. A što se ne jede sir? Poparnice od kukuruzno brašno, čega je? Kukuruzno brašno. Sad kaže ga A što se je sir, kad se sir ne jede? Kad se sir ne jede? Sir kad se ne jede? Na prvi dan Božić. I što još? Sir se ne jede, kore se ne suče. A zašto? Pite, to je samo poparnica, kupus varivo kuvano, pečenje, prase ispečem. Ne diremo se u 1 sat noću, pa se prase stavi, peče se i kad se ispeče, dine prase, puca puške, speklo se prase. To ulicu se. A sejačka kolač? A sejačka kolač? Jao, pa posle kad već sam njuje, tak idem jačkam kolač, ide se u crkvu, ovdje u Kranju. Što ne nose rakiju? Kad ostane ulicu? Čekaj, sir se ne jede? Tamo zgreje rakiju, pivo, to ide Kolja se ne suče, zašto se ne suče? Pa ne. Priča, vika. A pitaj? A zašto se ne jede sira i kore se ne suče? Što znam, Ne znam. što znam. Pa tako i rekli. Tako običaje bi ja. Kore ne suče, tad i sir se ne jede. Nego kiselo mleko, poparinica, kupus, kuvan, pečenje, to je. Pomakli. Prije nego da svane, što se pogovarali? Banja večer. Pusti se pušku. Ne, pogačali se to nešto. Evo, ja sad ostaju i... A dobro, to je znam, kad se noć za crkvu, što pre nego da svane, što pogaču kad mesi? Kolač. Jačka se kolač. Kako da ne... Ide u njive i bati se kolač i jačka. Svi ide, ponese veseku meso. Zašto je jačka i kolač? Objasni, braći. Rakiju, vino. To je li na prvi dan? Na Božić? Na prvi dan Božić. Ne li ide prvo u crkvu? Prvo u crkvu ne li se ide? U crkvu ne li ide prvo? A u crkvu ide, u crkvu, kako ne. A kad iz crkvu se vrnem, sav njuje, oni tak ide kolač za jačku. A u crkvu što se nosi? Sveđe se zapali ljudi za zdravlje, rakiju, svaki nosi pa zgrev, tam pa pije. Na drve se. I odotle ide u njive? Tako je bilo. Prevodi me. Mađernicu nam.
Posle babu u njive li ide, pituje odotle iz crkvu pa u njivu da jačka. Dođe kuću, uzde kolač. A kad dođe vino, i tak je tamo doručkuje. A što radi s kolač, što je radi? Što rabote s kolač u njivu. Pa ima, kad se izora taj nje, koja se prva izora, koja se pobije od lesku prut, pa ga nešto proceti Popije se na taj lesku krs. prut. I oko taj krs zavodi kolač, Kolač ide oko krsta. oko krs, A što preko beše pšenicu. Lašnik bre, drvo dašnik. To je les. Leskoprut, da. Preko pšenice to je zavodi. Preko pšenicu da, pošto to, da bi bolje rađalo. A već je posejana pšenica. Posejana, da, prva njiva koja je uzorana. Posejena. Posejana, da. I uzorana je posejana. Dođe kući, po šumku uzna od badnjak, u kuću baja, ajde. Dobro to da sama godina, pofalila se s onoj jaganci, jarići, pilići, decu, sve. A to li je, kad dođe, to li je njega badnje već? I Ne, ovo je... na badnje veće unose u badnjak što ti prvo kazuje, a sak za Božih ti kazuje. Pa kako mi na badnje veće kod nas se unosi, to je Pa ona reče ti to uveće ognjište pravi. Ajde badnje veće. Oko njih šta Što je? Ajde babo, sad ja rekao da ne pričam zbog ovoj da me Ajde ne pričaj snima ti i ako mene. znaš. Ne te ja snimam sa sniješ da se priča ako znaš. Pa to da vi bolje, lakše razumijete. E dobro, babo, ajde kazuju uveče za badnjo veče što rabotev kad se ujutru se donese badnjak, pa uveče pre nego da se unese badnjak kako se spremi ognjište što se... Ognjište koje si gori, to si gori, na to smo spremali, na to je sve. Tu se nareve drva na cebe i badnjak ture i badnjak gori. Aha, badnjak turev da Je gori. li vi kao onaj pili? Kad uneseo badnjak što zborev. To je, a dobrojeće se, sretnja Nova godina, da se množe pilići, jaganci, jarići, Da, djeca. to. Tako da se prebale i u šumku ukači nad bude gore oven. Tako je to staro vreme. E, kaži mi tak što se je mejalo li se je čistilo. A ne, stolice se sakriju uveče i metlu. Večeri sedem na slamu, na snopu je tako slamu, na toj stolice nema na Božić. Stolice na Božić. Na drugi dan, tako Tamo, da sebi metlu i stolice. Stolice A i zašto metlu je to iznose tako iz bilo? kuću. Nema meteni, nema... Bosi da nastupimo, čarape da se obuje, pamci. Bos, ja. Bosi ne smev da se ne ide. nastupi. Taj, Ne, nose čarape i u Stane panci. do neke kao, vatikaše mavačica jede na nogu. Turev na nogu ili u panci svinski ili čarape, vi kada bosi ne smev da nagazev na zemlju. Da ne gazima bosi na zemlju. To je za badnjo veče. Ček se, badnjo večer što se sprema od jedenja to opet? Za badnjo veče Ko se što sprema? spremam za jedenje.